I pozdrav svima, samo Mica. Samo Mica, zašto samo Mica? Zato što sam odlučila da promenim svoje ime na YouTube-u. E sad, možda se vi pitate zašto, što ne verujem, ovo mutim puding. Zato što mislim da sam ja prerasla Micu opasnicu. Tako da, mislim da sam ja nju prerasla. I mislim da je nekako normalnije da se, na primjer, zovem... Jeste. Iskreno, to jest, razmišljala sam da se zovem Vatrena. E sad, zašto Vatrena? Zato što... Ima veze malo sa grdenom, da. Zato što sam ja nekako na neki način i Vatrena u sebi. Ne na, naravno, na onaj način na koji će muškarci možda da pomisle, nego sam Vatrena. Ne odustajem tako lako, kao što ni vatra ne odustaje tako lako. Kada otvorite prozor, vatra neće da stane, nego će da se šta? Proširi. Na neki način, ja kako se zove, ne odustajem tako lako u nekim situacijama. Ako ne za nešto zapnem da hoću, ja to i uradim, naravno. Tako da, zbog toga sam nekako mislila vatrena. A i zato što sam nacrtala lik vatrene. Izvinjavam se. Znači, majka, nacrtala sam lik vatrene i nekako, pa zašto se ja ne bi na YouTube-u zvala vatrena? Mislim, ono, a i volim Feniksa, on se diže iz pepela. Tako da, nekako, najverovatnije ću da se zovem vatrena na YouTube-u i najverovatnije da ću da stavim taj crtež kao naslovnu. Tako da, to bi bilo to za današnji video.